Ja kažem, ima jedan Srbin i ima jedan Englez. I razumem malo Englez neke stvari u srpski, a ne baš tako, baš ono, jedan procenat, i nije ni jedan procenat ono da zna srpski taj Englez, a taj Englez zna neke rečenice. I Srbin peva sa Srbima, i to je svetsko prvenstvo fudbala, ima veliko fudbal, što se zove svetsko prvenstvo, i to je 22, i ovako i onako pevaju Srbi, more plovi, jedna mala bajka. I onda počne i vidi Srbi ovako da peva Englez, i kaže Englez, more plovi, jedna kurva majka. I Srbi kažu, ej brate, jedem ti mater, nemoj tako da pevaš.